Kakvu novogodišnju noć možemo da očekujemo od vas? Ćao, veliki pozdrav za sve pratioce Story portala. Kakvu novogodišnju noć? Pa, spektakularnu i fenomenalnu. Ja mislim da negdje ljudi uglavnom znaju moje nastupe i kako to izgleda uživo sa svim mojim bendom i pratećim vokalima i stvarno imamo jako lepu svirku i dobar repertoar, a ovo mesto, Metropol Palace, mislim da je jedan od najlepših hotela kod nas, a i šire, možda čak i u Evropi, tako da očekujte spektakularnu novu godinu. Privodimo kraju 2014. godinu. Kada sabereš utiske, kako bi mogla da opišeš ovu godinu? Pa, kao izuzetno uspešnu, napornu i radnu, jako, i godinu velikih promjena u mom životu na privatnim planovima. Tako da, eto, bila je onako, neću reći laka, bila je onako jedna naporna godina, ali plodonosna i kad ja podvučem crtu, jako uspešna. Obzirom da je bila jako radna i jako naporna godina, ljubavni plan je malo u drugom planu, ali ja se nadam da će 2015. to se malo promeniti. Kako zamišljaš tvojeg idealnog muškarca? Pa, prekratka mi je par minuta da ja to objasnim. Mislim da to ne može da se kaže u par rečenica, ali ne postoji idealan muškarac. Postoji samo taj neki idealan za svaku ženu posebno. Znači, sa svim nekim osobinama posebnim koje isključivo samo toj ženi odgovaraju. Tako da, a sad da ja nabram to, ne mogu stvarno, bojim se, kratko mi je vreme, tako da. Belo, zlato, bele, brilijante, belo, bele, bisere i bele.